Nakon pregleda najvažnijih vesti, vreme je da predstavimo našeg gosta ovog utorka. U studiju Informera sa nama je Marko Kešilj, državni sekretar u Ministarstvu sporta, takođe bivši proslavljeni košarkaš i reprezentativac naše zemlje. Marko, dobar dan, dobrodošli u studiju Informera. Dobar dan i bolje vas našao. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Nekako se samo po sebi nameće košarka kao tema, ne samo zbog toga što ste nam i vi gost. Vi sada u poslednje vreme nemate baš mnogo vremena, pretpostavljam da se bavite i da gledate košarku, ali za početak pretpostavljam da ste u toku i oko ove situacije sa finalnom serijom regionalne ABA lige, Crvena zvezda i Partizan, i sami ste igrali nekoliko večitih derbija u dresu Crvene zvezde. 2-1 vodi Partizan, vodio je 2-0, iskoristio je prednost domaćeg parketa. U ta prva dva meča Zvezda je vratila brejk i opet večeras od 19:00 Zvezde domaćin u hali Aleksandar Nikolić. Kako da sada posmatrate na ovaj tok finala? Pa dobro, uvek se nađe malo vremena da se isprati košarka, pogotovo zato što je to sport koji ja volim i koji me, da kažem, formirao čoveka kakav danas jesam i mnoge lepe uspomene nosim iz tog mog igračkog perioda. A što se tiče konkretno finalne serije Jadranske lige, skoro sam pročitao negde podatak da skoro 5 godina niko nije izgubio tu prednost domaćeg terena i zato je možda i važno i zašto se ekipe bore u toku sezone da ostvare tu jednu pobedu više da bi imali u završnici, u finalima tu prednost domaćeg terena, tako se pokazalo i u ovom finalu. Eto, Partizan je osvojio, odbranio, da kažem, svoj domaći teren sa dve pobjede. Zvezda večeras ima priliku da odbrani svoj domaći teren i da se uđe u tu petu utakmicu koja je u košarci uvek zna da bude ovako najinteresantnija i tu mogu da se dogode određena iznenađenja. Sećate se, eto, prošle godine i tog derbi između Zvezde i Partizana gde je, ja mislim, na jednu loptu bila odlučen šampion. Imamo taj primer i u Podgorici gde je peta utakmica opet u Beogradu donela šampionsku titulu Zvezdi. Tako da siguran sam da će biti uzbudljivo do kraja i ja očekujem iskreno tu petu utakmicu. Pretpostavljam da ste uspeli malo da ispratite akciju večitih rivala u Evroligi. Zvezda nije bila toliko uspešna kao Partizan. Partizanu je veoma malo falilo da ode na Final Four. Eto, imali su brejk 2 u Španiji protiv Reala. Real je uspio da pobedi dve utakmice u Beogradu. Kako to posmatrate? Pa neverovatna, stvarno neverovatna sezona za Partizan. I ja se ne sećam, stvarno ne pamtim da je neko napravio u play-offu dva brejka na gostujućem terenu i uspeo da izgubi seriju. Stvarno je bilo ovako iznenađujuće za mene, jer sam iskreno posle 2-0 očekivao da će Partizan proći na Final Four. Zvezdu je, ja mislim, jedna pobjeda delila do top 8. Jedna do dve, uglavnom veoma blizu. Jedna, tako da, eto, da je Zvezda ušla u top 8, sigurno da bi njihova sezona bila uspešna što se tiče evroligaškog nastupa. I to pokazuje da su oba naša kluba na dobrom putu, da su na putu da postanu, ajde da kažem, standardni učesnici završnice evroligaškog takmičenja, što sigurno za košarku stvarno puno znači, pogotovo za Zvezdu i Partizan. Ja bi se tu vratio na domaće takmičenje, koje po meni bi trebalo da bude više i promovisano i da bude učešće Zvezde i Partizana, da kažem, moranje u našoj domaćoj ligi, jer pored te Jadranske lige i pored Evrolige, po meni je najbitnije da se razvija domaća košarka, da se razvijaju domaći mladi igrači, talenti, jer ako vi imate Zvezdu i Partizan koji igraju i završnicu Evrolige, igraju u finale Jadranske lige, a nemate neki klub, recimo, iz, ne znam, Čačka, Kraljeva, Niša ili nekih gradova po Srbiji, nema priliku da vidi Zvezdu i Partizan po 4-5 godina ako se ne plasiraju na završnicu Kupa Srbije. Po meni je to pogrešno za razvoj košarke u našoj zemlji i trebalo bi mnogo više pažnje u budućem periodu da bude posvećeno razvoju domaćeg takmičenja. Što će možda i da se desi, vidjet ćemo kakve su i generalne akcije i planovi Košarkaškog saveza Srbije. Da pređemo malo na reprezentativnu košarku. U toku je evropski šampionat za dame.
Selekcija Srbije nalazi se u Sloveniji. Grupnu fazu je okončala na drugom mestu. Pobedili smo na startu najtežeg rivala reprezentaciju Turske. Posle toga je pala i Slovačka, ali je usledio poraz od Mađarske. Čak nam je na toj utakmici odgovarao poraz, ali do 4 poena razlike. Nažalost, izgubili smo sa nešto većom razlikom, tako da nismo grupu završili na prvom mestu. Velika Britanija je rival danas od 21 čas ekipi Marine Maljković. Nekako nas je ta reprezentacija navikla takođe na velike uspehe, mada mnogi zaboravljaju da ovo je ipak neka nešto mlađa verzija reprezentacije sa dosta novih mlađih igračica i teško baš očekivati da ponove uspeh od nekih ranijih generacija. Pa ne bih se složio tu sa vama da je teško očekivati, jer kod nas je to pogotovo u košarci prepoznatljivo da nove generacije koje dolaze uvijek na neki način uspeju da nastave uspehe prethodne generacije, ali ja posle izjave koje sam video ovde ove dve naše košarkašice, apsolutno nemam nikakvu sumnju da će one pobediti Veliku Britaniju i da će se plasirati dalje na takmičenju, a Marina Maljković kao zna šta radi. Dokazani i više puta dokazani trener šampionki, verujem da vrlo dobro zna šta radi. A ponekad na tim takmičenjima, znate, za ekipu i za atmosferu i za sve je dobro da se negde žargonski, da kažemo, i košarkaškim rečnikom opečete, jer onda se ekipa više, da kažem, skupi, okupi, sednu igrači i igračice pa malo porazgovaraju o nekim greškama, nego kada sve ide dobro i kada ide glatko, što smo imali priliku da sa košarkašima vidimo gde smo u toj grupnoj fazi sve pobeđivali bez nekih preteranih napora i onda kada je došlo četvrtfinale, nažalost, desio nam se taj poraz, tako da kod košarkašica, eto, ne bih taj poraz shvatio kao nešto tragično i želim im puno sreće protiv Velike Britanije i da nas ponovo obraduju nekom od medalja, ako je moguće zlatno. Nadam se da je moguće. Zaista pratit ćemo, naravno, i šta će da uradi Srbija, dakle, od 21 čas večera sa selekcijom Velike Britanije i da pređemo malo sada. I dalje smo u košarci, ali da se fokusiramo na pojedinca. Naravno, Nikola Jokić, koji je nepresušna tema poslednjih nekoliko dana, pogotovo od momenta kada je osvojio šampionski prsten sa Denverom. Verovatno se i sećaju mnogi da ste i vi bili saigrač sa Nikolom svojevremeno. Čini mi se sezona 14. na 15. Ako se vi sećate, ja se ne sećam. Pošto je davno prošlo vreme, što se kaže, to je 7-8 godina. I Ratko Varda je tada bio u ekipi Mege i Vula Avdalović, ako se sećam. To je generacija, da kažem, pre. Tad je bio Jokić, Dejan Milović je bio trener, Rade Zagorac koji je postao u Partizanu, Jaramaz koji je sada u Bajernu i uspešnu karijeru ima, tako da jedna kvalitetna generacija mladih igrača koja je stasala u Megida. Kako pamtite Nikolu iz tog perioda? On je kao mlad imao impresivne brojke i u ABA ligi i u... Pa jeste. Mislim, možda je nezahvalno malo komentarisati sa ove vremenske distance, jer je on tada bio, da kažem, 19-20 godina i bio je jako mlad, ali to je bio neki period kada je on, da kažem, ispoljio te svoje ekstra talente i taj svoj potencijal pokazao, da kažem, na nekoj velikoj sceni u toj Jadranskoj ligi gde se Mega takmičila. Mi smo te godine, ja mislim, igrali finale Kupa protiv Crvene zvezde, u kojoj su igrali Bobi Marjanović, ne znam, centri koji su u tom periodu bili i dosta fizički jači i iskusniji od njega. Ali tu se već uveliko videlo da je on sigurno potencijal za Evroligu, ali mislim da niko nije baš očekivao da će ovako veliki uspeh da napravi i da postane NBA All-Star igrač i osvajač šampionskog prstena. To je stvarno, eto da kažem, nadmašio sva očekivanja možda i najoptimističnijih ljudi koji su u to vreme pratili Megu. I ja mu stvarno od srca iskreno i ovom prilikom čestitam na tome. Ne znam šta bi još dodao, da je stvarno uticaj njegov na razvoj košarke u Srbiji, na mlade od velike važnosti, da je bitno što imamo jednog takvog, sada kažem, svetskog mega stara u našoj zemlji, pored Novaka Đokovića, jednog od najuspešnijih sportista koji su trenutno na svetskoj sceni. Juče sam pročitao, jedan veliki Shaquille O'Neal je uvrstio Nikolu na listu centara, svih najboljih centara svih vremena u NBA-u. To je zaista imena da se smrzne s društvo. Will Chamberlain, Patrick Ewing, Olajuwon, zaista... A i uspeh koji je on za ovih koliko, 4-5-6 godina koliko je u NBA-u postigao je stvarno, što bi vi rekli, da se smrzneš, jer je 5 puta bio All-Star igrač, 2 puta MVP
NBA lige, sad je osvojio i šampionski prsten i MVP finala, što su sve ove priznanja koje govore da on stvarno jeste jedan od najboljih centara koji je igrao u istoriji NBA-a, tako da i sve brojke koje je postigao i ti poeni, asistencije, triple-double koliko je puta već do sada imao, to dovoljno govori o tome kako se on, ajde da kažem, snašao i koliko on dominira u toj NBA ligi. Tako da mislim da je pred njim tek obaranje rekorda i da će on u periodu koji dolazi tek pokazati koliko je stvarno veliki igrač. Dobro, predlažem da napravim jednu kratku pauzu u našem razgovoru i upravo na konto ove priče. Dakle, naša ekipa, podsjetit ćemo, bila je u nedelju u Somboru i zabeležila vrlo interesantne priče. Jedno njih ćete upravo videti kako je Michael Malone, trener Denver Nuggetsa, provodio slobodno vreme kada je pre nekoliko godina boravio u rodnom gradu Nikole Jokića. Ja sam vlasnik Sexy Shopa u Somboru koji radi već 7 godina. Za sve ove godine pamtim 4 najinteresantnija kupca. Jednog posle podneva ušla su mi 4 kupca. Dva su bila tamnoputa visoka čoveka i dva belca. Pošto pratim košarku, prepoznao sam Malonea, trenera Denvera. On je bio vrlo iznenađen da u ovako malom gradu postoji prodavnica ovakve namene. Sa velikom pažnjom je pregledao celu radnju. Tu se malo smejao i sad da li je hteo nešto da kupi, to je poslovna tajna. Zamolio sam ga da se fotografišemo, a pristao je, ali se u zadnjem trenutku predomislio zašto. Ne znam, najvjerojatnije da ne bi reklamirao se. Nakon jučerašnje pobede očekujem da Malone i njegovi momci dođu u Sombor i ako bude ponovo navratio, poklonit ću mu vino sa Kosova i Metohije. Eto, čuli smo zanimljivu izjavu jednog gospodina vlasnika Sex Shopa u Somboru. Siguran sam da je i gospodin Malone uspeo da pored te prodavnice poseti i Ergelu još neke znamenitosti grada Sombora. Da nastavimo priču o Nikoli Jokiću. Ono što pitam svakog sagovornika, i to mi zaista pogotovo mi je interesantno da pita neko ko je iz sveta košarke, vi apsolutno jeste. Dakle, Nikola igra na poziciji centra. To što on radi, mnogi govore da je bukvalno redefinisao poziciju centra, da se više ne očekuje od centara da rade one klasične, da kažem, centarske stvari. Već on sad izlazi mnogo izvan reketa, učestvuje i u pick and rollu sa pozicije playmakera, jednostavno dodaje, asistira, gleda, proigrava. Deluje kao da ima više očiju. Kako komentarište tu njegovu inteligenciju? Koliko mu u stvari pomogla da se prilagodi tom surovom fizičkom svetu NBA-a? Pa mislim da ste skoro sve rekli. On radi sve. To nije više pozicija centra, to je pozicija i playmakera i skorera i, znate, nije uopšte suvišno je da pričamo o bilo čemu kada pogledate njegove statistike, njegove brojke, poena koje on daje, asistencija koje ima, broje skokova, tako da, što se kaže, obrisao je tu centarsku poziciju gde je bilo klasično spustiš loptu centru, daš mu i očekuješ od njega da on se leđima okrene, da dva poena, iznudi neki faul ili nešto, on igra neku totalno drugačiju košarku, šutira za tri, ima veliki broj poena i skokova, tako da asistencija, što mu je i ovaj i zaštitni znak u NBA-u, tako da još jednom stvarno mogu samo da mu čestitam na svemu što je postigao. Još jedan naš proslavljeni reprezentativac i zvezda NBA lige, Bogdan Bogdanović, letnji odmor provodi u Beogradu, a predlažem i da čujemo šta je imao da kaže povodom svih ovih velikih uspeha Nikole Jokića. Kao i svi navijači Srbije, ja sam eto navijač iz Srbije i drago mi je da vidim taj put jednostavno koji je on napravio je fenomenalan i to je neki onako kako bi ja, na primjer, voleo da zacrtam nešto, da ostaneš sa jednom ekipom i da to je baš lepo što je uradio i tek će se kroz istoriju, ja mislim, pokazati koliko je u stvari to teško. Eto, čuli smo i Bogdana Bogdanovića. Podsjetit ćemo naše drage gledaoce. Televizija Informer, gost našeg studija u sportskom bloku je Marko Kešelje, bivši proslavljeni košarkaš i državni sekretar u Ministarstvu za sport. Marko, da zatvorimo ovu priču sa Nikolom Jokićem. Da li mislite da, s obzirom da smo košarkaška nacija i da smo već proizveli toliko
fantastičnih igrača kroz istoriju. Da li može neko sličnih karakteristika možda i u budućnosti da se pojavi? Pa ja sam siguran da će se pojaviti veliki broj kvalitetnih igrača koji će napraviti dobre karijere, jer pre svega mi imamo dobru školu, imamo, da kažem, eto, danas klinci imaju na koga da se ugledaju kada počnu da se bave košarkom, kao što se moja generacija ugledala na generaciju iz 95. 98. šampionsku generaciju koja je osvajala brojne medalje, kao što se ta generacija ugledala na neku drugu, tako da mi imamo tu tradiciju kvaliteta i uspeha u košarci, a mislim da je pojava Nikole Jokića i svi njegovi uspesi jedan dodatni motivacioni deo za nove klince da počnu da se bave košarkom. Jer znate kako je kod nas popularno da kada imate nekog, da tako kažem, idola, krenete njegovim stopama i siguran sam da će uz rad u matičnim klubovima, uz dobre trenere, uz ljude koji su iz struke i koji rade u košarci, iznedriti neku novu generaciju dobrih igrača, o tom potom možda i nekog novog Jokića, ali do tada da uživamo u svim uspesima. Tek mu je 28 godina, ima još par. Ima još vremena, tako da do novog Jokića ćemo gledati ovoga. Ovog broj jedan. Dakle, broj jedan. Originalnog. Dobro, Marko, pre nego što zaključimo razgovor, jedno lično pitanje, ako mi dozvoljavate. Naime, u ulici gde se nalazi televizija Informer, vi ste svojevremeno imali, ako se ne varam, prvi posao u jednoj perionici. Je li to tačno ili ne? Pa dobro, ja sam vam ispričao tu anegdotu kada sam dolazio u emisiju, ali jeste, ovo je moj kraj, ovde sam živeo i tačno jeste, postoji preko puta vas jedna perionica za automobile gde sam ja kao klinac provodio vreme i što se kaže radio, ali u dobrom ste kraju, televizija vam izgleda fantastično, redakcija takođe i ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Hvala Marko, lepe reči i mi vama želimo naravno i u ministarstvu i generalno u životu i puno uspeha i sreće. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je to Marko Kešelj, bivši istaknuti reprezentativac Srbije u košarci i, kao što smo rekli, dakle, državni sekretar u ministarstvu za sport. Bio je ovo sportski blok televizije Informer, ostanite dalje uz naš program.